dame i gospodo, uvaženi mediji. Objekti mesne zajednice igraju važnu ulogu u životu naše zajednice, zato se naš grad i lokalna samouprava trude da uložu u njihov razvoj. Nalazimo se u prostorijama mesne zajednice Hisar, koja je adaptirana i za koju je uloženo preko 300.000 dinara. Urađena je sanacija fasade zgrade mesne zajednice, okrečene prostorije, nabavljen nov nameštaj kao i računarija, takođe je obnovljena i stolarija. Htjela bih da napomenem da u ovom delu grada takođe je urađena rekonstrukcija Svetoilijske ulice 2018. godine, za koju je uloženo 33 miliona dinara, a takođe su ove godine rekonstruisane dve ulice, Miloš Obilić i Jug Bogdana, u iznosu od 14,3 miliona dinara. S obzirom da mesne zajednice igraju značajnu ulogu u životu naše zajednice, trudit ćemo se da obnavljamo i gradimo nove mesne zajednice, a za to su predviđena sredstva u iznosu od 36 miliona dinara za tekuću godinu. Takođe se zahvalim gospodinu gradonačelniku, medijima, na ovoj pažnji koju nam upućujete. Ja bih samo rekao da u prethodnom periodu uvijek je ostvarivana veoma dobra i konstruktivna saradnja sa rukovodstvom grada. Tako da na osnovu onoga što je već rečeno o uloženim sredstvima, zahvaljujući gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću, zgrada mesne zajednice sada izgleda kao moderna građevina koja ulepšava ne samo našu mesnu zajednicu, nego i grad koji u svakom delu dobija sve lepše obrise. U zgradi mesne zajednice nalaze se dva velika biračka mesta i oba su u sali koja je potpuno uređena. Planuje uređenje još jedne prostorije kako bi sve bilo funkcionalno. Takođe je važno napomenuti da su u potpunosti rekonstruisane dve veoma značajne ulice, Jug Bogdanova i Miloša Obilića, što predstavlja značajnu investiciju usmerenu na unapređenje infrastrukture grada. U planu su dalje aktivnosti na uređenju i ostalih delova mesne zajednice u skladu sa planom i programom komunalnog opremanja mesne zajednice Hisar za 2021. Koliko žitelja ima mesne zajednice? Pa ima oko 3.500. 3.600. Jedan već. Pa da. A šta, kad pominjete te planove, šta je ono što vam je najprioritetnije? Najprioritetnije imamo mi, na primjer, Fruškogorska nam je kritična i to povezivanje gore sa iznad vodovoda puta. To da se poveže i imamo dole kod jednu ulicu ne asfaltiramo od ranije, znači Vinkovačka i imamo kolokam jedan problem dole, kanalizacija treba danas kranica, gde je Đokni Vosnik bio, to nam je nešto što je kao prioritet. Inače, ostalo je predvodnost, mislim, stvarno je. A u kakvoj je vezi rekonstrukcija mesne zajednice koja je plaćena iz budžeta grada sa činjenicom da su ovo dva velika biračka mesta, što ste vi posebno naglasili? Pa da, mi kad su izbori, mi u jednoj prostoriji biračko mesto 35 i biračko mesto 36 i tu imamo uvek gužvu koja je neverovatna. Onda mi imamo tamo jednu prostoriju koja treba da se isto, pa onda da to podelimo, da to bude rentabilnije. Ali čekajte, izbori su na 4 godine, pretpostavljam da ovde koriste prostorije, stanovnici ovde mesne zajednice, valjda imate neke sastanke, neke aktivnosti. Tako je. A koje aktivnosti to imate i šta je tu potrebno sem te infrastrukture za mesnu zajednicu? Koje aktivnosti imate u mesnoj zajednici? Da li skupljate ljude kad imate... Tako je. Šta oni kažu, šta im je potrebno sem tih ulica? Tako je. Pa, eto, ja sam rekao šta je najpotrebnije. Znači, ništa drugo sem ulica? Pa, to nam je trenutno, možda u nekom kasnijem periodu, još jedan vrtić, ne znam sad, nisam mnogo upoznat sa tim kapacitetima, ali to je za sad, to što... Hvala. Hoćeš ti, Milane? Ne. A, jel može, ja ne znam ko će da odgovori.
pošto ova akcija, čini mi se, traje 2-3 godine, mesne zajednice, rekonstrukcija, ostalo možda Milan ili ne znam, da li su sve mesne zajednice, da li je u svim mesnim zajednicama na teritoriji grada nešto urađeno ili ima još mesnih zajednica gde treba da se radi i da li su svi dobijali podjednake iznose? Grad Leskovac svake budžetske godine podjednako izdvaja sredstva za sve mesne zajednice na teritoriji grada. Njih ima 139. Iz godine u godini, zahvaljujući gradonačelniku Cvetanoviću, sve veći iznosi su udvojavaju za funkcionisanje samih mesnih zajednica. Saveti mesnih zajednica prema izdvojenim sredstvima donose odluke i na osnovu tih odluka određuju šta je prioritet da se radi. Konkretno, na teritoriji grada Leskovca ima 13 mesnih zajednica, mi smo ove godine u saradnji naravno sa savetima sredili 6 objekata i još neke objekte ćemo do kraja godine završiti, tako da je neki okvirni plan da se sve gradske objekte, svih gradskih mesnih zajednica dovedu u neki sistem funkcionisanja po nekim savremenijim standardima. Takođe su urađeni početkom ove godine objekti većih centara, Grdelica, Pečenjevica, Brestovac, Vučije i polako u odnosu na ono što dobiju mesne zajednice donose odluke i uređuju svoje i prostore, a i neke komunalne stvari koje su bitne za funkcionisanje i koji su u nadležnosti mesne zajednice. Koliko još seoskih mesnih zajednica ostalo da se uredi i da li sve mesne zajednice dobiju isti iznose ili to zavisi od njihovih potreba? Zavisi od iznose koje dobiju, isključivo zavisi od njihovih potreba. Na kraju godine se prave planovi, na početku godine usvaja se budžet, na početku same godine se donosi plan za tu godinu i na osnovu toga se vrši trošenje. Opet kažem, sami savete mesnih zajednica odlučuju šta će da rade i na koji način će taj novac da troše u skladu sa zakonom. Seoske mesne zajednice, još koliko je ostalo da se uradi? Ostalo je još, sad ne znam tačan broj, ali kažem vam, opet saveti donose odluku šta će da radi i kako će. Nemam informacije pouzdane o tome ko će, da li će neko da radi objekat, put ili ulicu ili mobilijar i ono što je nadležnost same mesne zajednice. Hvala. Da se nešto radi trenutno? Trenutno sam, rade se, završavaju se 6 gradska objekta, mi smo krenuli danas sa obilaskom prvim i po nekim selima neki objekti se rade iznova, neki se rekonstruišu, ima tu i tamo sporadično, nabrojao sam malo pre šta je trenutno aktualno u ovoj godini. Zajednici su u ovom periodu u poslednjih 30 godina bila 3 predsednika opštine. Gospodin Danić koji je kod Poljanice takozvane, gospodin Živojin Stefanović i gospodin Voja Stamenković, inače otac članice gradskog veća. I to dovoljno govori pre svega o ljudima koji su ovde živjeli, koji su autoriteti, koji su dugi niz godina ili ovde rođeni ili ovde živjeli ili dan danas žive. I uvek treba uporediti sa onim ljudima koji su ranije radili i sa onim što je sad urađeno. Ja sam rođen u kući ovde preko puta, gde se ovi baloni prodaju, tako da i detinjstvo sam probao upravo u ovoj ulici i posmatrao šta se dešava i ovo zgradi sve vreme. Kad sam bio mali u osnovnoj školi, prvi, drugi razred osnovne škole, ovde su se otvijale i dešavale svadbe, ne znam se sećate toga. Znači, proslave su bile svakog vikenda u ovakvim prostorijama i to su, da li smo toga što bi bili mlađi, ali to su lepa vremena, kada su bila lepa dešavanja i kada su mesne zajednice, ono što je i gospođa Ljubljana pitala, imala multi karakter, bilo fokalni, bilo što se tiče dešavanja i racionalno korišćeno bukvalno svakog vikenda, pa su i mesne zajednice imale određene profite, pa su bila neka i verska dešavanja, s obzirom da ove mesne zajednice pripada i romska populacija, tako da su oni svakog vikenda obražavali određene njihove događaje. I baš zbog toga što sam odrastao u kući predsednika opštine Voja Stamenkovića, gde se družio sa Srđan Stamenkovićem ortopedom, ja sam bukvalno makar dva puta nedeljno išao kroz romsku mahalu i ta romska mahala, znači imam 56 godina, 50 godina nije asfaltirana, sređena, ni vodovodna, ni kanalizaciona mreža, a kamo asfaltirana. Svetiljska ulica koja je jedna od dominantnih ulica, pre svega za bošnjanski kraj, ali zbog groblja, takođe za tih 50 godina nije sređena.
onda mala uličica koja vodi od Svetiljske ulice dole do one kafane, odnosno do mosta, gde, kako se zove, Kivinice, hvala lepo, nikad niko nije obraćao pažnju, a bukvalno svi pešaci koji su s gornjeg dela koriste upravo tu prečicu, pešaci, pa i biciklisti. I 50 godina sam to posmatrao i imao sam tu sreću da, eto, građani mi daju, meni i mom timu, podršku da sve ono što je meni smetalo kad sam bio mali, da mogu makar deo toga da uradim. I čuli ste malo pre upravo ulice koje su pre vatrogasnom domu, gde vatrogasci, a evo, samo juče je bila intervencija ili preključe u kafani Mahala, gde su bili ljudi s kojima sam razgovarao, kažu da smo zaista bili brzi, efikasni, fantastično obučeni, da pričamo Požem u Grču, gde takođe srpski vatrogasci pomažu i daju veliki doprinos. I drago mi je što sam imao podršku i građana i ovih ljudi članova mesnih zajednica da, eto, neke stvari koje smo primetili možemo da uradimo i da mnoge stvari rešimo. Podsjećam vas da samo preko puta je škola Svetoza Marković, gde kad pogledate centar za sušavanje ograda je ta kakva je kada je moja već mama išla u toj školi kao đak generacije Svetoza Marković škole, evo i dan danas stoji, uvijek možda upravite ono kako je bilo, kako je sad. Hala Partizana koja je napravljena, šetalište koje u večernim satima ubedljivo sada najposećenije, ne postoji veče da ne prođem pored Hala Partizana, da nemate od 150 do 200 mladih momaka, devojaka koji se tu druže, šetaju, pričaju, komuniciraju. Ostaje sam kej da se sredi s ove strane i da to bude mnogo lepši objekat. Gerontov centar koji je ovde preko puta, gde je ranije više bio poznat po lošim uslovima, a sada je ponovo zgrada, druga institucija koja je dobila licencu na nivou čitave Srbije i gde sada ljudi dostojanstveno svoju penziju tamo koriste sve usluge i zdravstvene usluge i zaista je na ponovo zgrada. Do toga da smo ATD, koji je takođe bio 50 godina potpuno zapušten od otvaranja klinike za hiperbaričnu komoru, to je Gerako, do toga da se onaj deo koji je ostao i dalje da je u svrhe sekundarna institucija, to je bolnica, se koristi je renovirano, adaptirano, do toga da je pored same reke Veternice prema hemijskoj školi, opet prepadovoj mesnoj zajednici, napravljen igralište za decu i uvek nagoveštavam i potenciram da je mnogo teže održavati to nego samim tim izgraditi nešto. I drago mi je što dolaskom Milana Popovića za šefa mesnih kancelarija i je zaista krenuo potpuno drugačiji odnos prema institucijama, odnosno ostalim ćelijama lokalne samouprave. Podsjetiću vas, dok je bio gospodin Slobodan Milošević, nijedna nije reparirana, nijedna nije renovirana, nije ni okrečena. Mi ćemo i sutra posetiti Moši Pijade gore na Hisaru, pa ćemo malo i tu da vidimo, Veternica je kompletno završena, a i kad smo više posetimo Jašinske manastire, vidi se da je već i tamo su završene mesne zajednice, ali evo, ovo je period koji je pred nama, posetit ćemo. Tako da, uvijek se pitao zašto zbog ovako malo naganja koje je ovo, mnogi pre nas nisu i pomislili da nešto reše i da ulože, a kamoli da realizuju. I uvijek će biti još mnogo toga što treba da se uradi, zato su tu i savjeti mesne zajednice se dogovaraju da budu prioriteti, ali istovremeno moramo da znamo da ima 144 naseljena mesta, da smo prvi u Srbiji po broju naseljenih mesta i da prosto rečeno svake godine gledamo svakoj mesnoj zajednici poklonimo dovoljno pažnje, kako seoskim, tako i gradskim. Pri tome normalno, kao što ste i pitali, gospodin Sudan je pitala broj birača, gleda se ne birač, nego gleda se prosto stanici koji ovde žive, a ono što sam ja razumeo predsjednika mesne zajednice, da se ovde dešavaju izbori, ne na sve tri godine, priča sa lokalnim, nego su ovde ovim prostorima i svake godine imamo izbore, ili za mesne zajednice, ili predsjednički izbore, ili parlamentarne izbore, ili lokalne izbore, i bukvalno svake godine se dešavaju, i normalno da je tamo gde je izborni ciklus, da uslovi treba da budu primereni i bolji, i shvatio sam da upravo iz tog razloga ste i vi potencijali da su ovo dva biračka mesta koje pokrivaju dve ogromne mesne zajednice i logično je da biračka mesta, pardon, i da zbog toga je potrebno ovako ulaganje.
Hvala vam na vremenu i na pažnji i nadam se da sam deo onih odgovora koje su očekivali, makar vam delimično dao. Hvala. Tebi je tu mesto jer si zove mesto dalje. I zahvaljujući vama mi ćemo dobiti jednu knjigu, hvala lepo. Gledaj, pokaže sve nas, ali nekad opravimo reći. Ne, šta se. Ajde, Jusko, ti ćemo da je. Prestižno.